čoko banana. Može. A i ona pa ja. Da vidimo ko će više progutat. Ajde, Hoćeš ti da mi staviš ili Aj, ja? sad ću ja ti stavim, stani. Ovo se malo raspalo. Ajde, zini. Čekaj, što je to karijes. Sedmica, Karijes. šestica okluzano. Ne laže, ajde. Zini. Još. Da vidim si do kraja. Jel moguće mi ostalo u grlu? Gdje ti je? Pa u grlu mi ostalo. Pa viš da ti nije grlo bre, u ruci ti je. Ma ostalo mi u grlu, ja je izvadila sad jebote kurac. Ajde ti. Sad ja. Čekaj. Čekaj, sad imamo, jel? Ajde, imamo, pokaži nam ti kako ti to Ajde, radiš. da se pripremim. Približi se slobodno malo, da se vidi bolje. Ajde. Jel, kako bi je pojela, kako slatka. Okej. Jel ukus, se topi čokolada? Hoćemo zajedno? Ajde. Aj kao ti i ja, ajde. Ti nisi vidio ovo. U prodaji u svim prodavnicama, ljudi. Znači, kupite reklama za baka bananice. Da, respekt, Da. respekt, hvala. Šta je bilo, ljudi, ja nisam vidio. Ti ništa nisi vidio. Nisam. Ja se izvinjam, ljudi, nisam mogao.